Ovo je taj detalj kada je pao Milosavljević. Lepo je primetio Saša Jovanović da se Milosavljević nalazi u 16-tercu rivala i Pavle Tomić je dosudio penal za domaće. Bojović je šutirao izuzetno snažno, ali je pogodio stativu. Petrić je pročitao stranu. Nastavila je Mladost da stvara šanse. Ovo je bio jedan oštar pas Saše Jovanovića upravo ka Milosavljeviću. Kombinacija dva igrača koja su bila u prvom planu i u onoj situaciji kada je Pavle Tomić odlučio da pokaže na belu tačku. Ovo je udarac Lazara Kojića i realno gledajući najbolja šansa koju je Proleter imao na ovom susretu. Dakle, šut Kojića i potom pokušaj Strahinje Stojanovića. Malo je nedostajalo da Veljko Mladenović dođe do te lopte i sprovede je u mrežu. Velike probleme ekipa Mladosti je pravila gostujućem timu preko te desne strane, a mi imamo utiske trenera nakon ovog susreta. Završen je duel između Mladosti i Proletera bez golova i bez pobednika. Pored mene je Dragiša Žunić, šef stručnog štaba domaćeg tima. Gospodine Žuniću, osvojili ste jedan bod na današnjem meču, ali čini se da možete žaliti za sva tri. Tako, imali smo danas dominaciju, dosta prilika smo stvorili, imali smo veliku inicijativu. Cijelo drugo poluvreme, promašen penal u prvom poluvremenu, ali kao što sam rekao i u najavi utakmice, sedam kvalifikacijonih utakmica, jedna je prošla, svaki bod je dragocen, tako bitno je da smo nešto i danas upisali, jer obično ovakve utakmice mogu da odu i u pobedu gostiju i posle propuštenih ovoliko prilika da iz jedne kontre ili nekog napada protivnika mogli smo možda biti i kažnjeni da ostanemo i bez ičega. Kažem još jednom, ne možemo biti nezadovoljni igrom, možemo biti nezadovoljni rezultatom. Idemo dalje, spremamo se za narednu utakmicu. Hvala gospodine Žurić. Hvala i vama. Čuli ste utiske iz domaćeg tabora, a pored mene je Sekula Rašiovan, trener u ekipi Proletera. Gospodine Rašiovan, uspeli ste uz veliku borbu i jednu inicijativu domaćeg tima ipak da osvojite bod. Jeste, da. Prvo čestito bi svim akterima današnjeg meča. Pokazali smo da samo ovakvim pristupom, željom i htjenjem možda se dođe u play-outu do bodova. Generalno svaki bod nam je bitan. Znali smo kako nas ekipa očekuje. Znali smo da nas čeka jedna teška utakmica, tvrda utakmica, takmičarska. Čekali smo te neke svoje šanse iz te ofenzivne tranzicije da ih ugrozimo. Imali smo situaciju u prvom poluvremenu, nismo iskoristili. Posle nas je taj crveni karton u drugom poluvremenu omeo u tome da idemo na sva tri boda, ali opet ponavljam, svaki bod je bitan. Sedam kvalifikacijnih utakmica, prva je prošla i sve je dobro što se upisuje. Hvala gospodine Rašiovan. Hvala puno, prijatno. Čuli ste utiske posle meča između Mladosti i Proletera, toliko iz Lučana. Hvala Gorane tebi, hvala i tvojim sagovornicima. Čuli ste dakle i Dragišu Žunića i Sekulu Rašiovana. Mi nastavljamo sa najzanimljivijim detaljima. Mladost nije uspela da stvori neke velike prilike nakon prekida, iako je to bio slučaj u prethodnom susretu ovih timova na istom ovom stadionu 25. februara. Čak 13 kornera je izvela ekipa iz Lučana, ali to nije bilo dovoljno. Ovo je detalj iz 70. minuta kada je Bertalan Kun dobio drugi žuti karton. Bila je ovo dobra prilika za domaći tim, ali u toj situaciji se istakao Petrić koji kao da je prepoznao trenutak i znao je kada da reaguje, kada da izađe. Saša Jovanović je pokušao da ga lobuje, ali to nije bilo dovoljno dobro. Pokušaj Bahje, dve dobre šanse posle ovakvih situacija imala ekipa Mladosti. Jednu preko Mićevića, drugu preko Bahje. Ovo ipak nije bila dovoljno dobra prilika jer je Mićeviću bilo jako teško da zahvati loptu na pravi način, pošto je bio u duelu sa Dunđerskim malo pre nego što je lopta stigla ka njemu. Pokušaj
Hrkaća, odbila se ta lopta i onda je Hrkać prosledio pas ka Danoskom koji je šutirao. Istakao se Petrić i možemo da kažemo da je on bio jedan od najboljih aktera